Ovo rekordno toplo leto mnogo se lakše podnosi kada česme nisu suve. Dugogodišnja ulaganja u sistem vodosnabdevanja u Vranju daju rezultate i pored toga što je sve toplije, a potrošnja vode sve veća. Imamo neku potrošnju veću, uvećenu za nekih 15 do 20%, što je sasvim normalno i uopšte ne ugrožava naš sistem vodosnabdevanja. Mi možemo da pokrijemo mnogo veću potrošnju od te. Što se tiče kvaliteta vode, on se kontroliše redovno, regularno i na zakonski način, tako da nemamo promenu kvaliteta vode, kvalitet vode je zadovoljavajući kao i uvek. Količine vode su dovoljne, kao što kažem, bilo je dovoljno, akumulacija je dovoljno nakupila, da kažem, sad su još i počele kiše, tako da zaista nemam razloga za brigu po pitanju vodosnabdevanja. Kako ništa ne bi uticalo na kvalitet vode, unazad godinama se radi na obezbeđivanju sredstava za zamenu starih azbestnih cevi. Bogdanović najavljuje nove radove na vodovodnoj mreži. Zato što te cevi sve više vremenom pokazuju svoj dotrajali karakter i zajedno sa gradom ušli smo u program od kojeg očekujemo da ćemo dobiti sredstva i da izvršimo neku zamenu otprilike 10 km mreže, što je nešto što prati naš planirani tempo. Uporedo sa svim poslovima, saniraju se havarije i rekonstruiše infrastruktura. Završeni su radovi u Bregalničkoj ulici. Radi se vodovodna mreža u dužini od 4 km u selu Neradovac, a u toku su i pripreme za dve ulice i izgradnju kanalizacione mreže.